Reklama, brate. Najbolje mi je reklama, uslikaju i okaču. Ajde, ovi... Ja volim ove D-line haljine da nam pošalju. Od 100 i nešto. Ja im nosila za Novu godinu i za Srpsku Novu godinu njihovu haljinu. Za Novu godinu sam nosila, to mi je Andrija kupio za... Ma nosila, to jedna mi je kupio mi Andrija za... Druga je od kume. Jedna mi je kupio Andrija za venčanje njegove sestre. Ja. I onda sam nosila za Novu godinu.